dan, srećan vam ponedeljak. A, kad dođe ponedeljak, mnogi su onako poprilično... Nisu raspoloženi, ajde, kao prošao nam vikend, prošao nam odmor. Profesor dr. Rajko Doblažić. Još nije doktor, ali... Nije, nema veze, profesor. Ali doktor za vojarstvo, može tako. Može tako. Ja gledajući sve ove materijale, gledajući sve ovo što o čemu... Radići, naravno, pripremu, malo sam zbavio to čitao, istraživao. To ste vidio lepo istraživali. Jesam Boga mi, jesam Boga mi. Moram da se pohvalim. Pa moram se ja pohvalim. Plata da malo skoči. Ali lepo je kad imaš sa čim da se pohvalim. Znači, moram da kažem da se sada hvalim, da sam upoznao. I kako smo se mi nekako potpuno, ajde, pod navodnicima slučajno, mislim, nešto nije slučajno, ali... Pa ja se vas sjećam već pre jedno 20-30 godina. Ima, već, ne? Ima se RTS-a i tako isto. To je bilo i niste se mnogo promenili. Odmah se vas prepoznao preko društvenih mreža. Hoćemo sad ono Serdar i Vojvoda. Pa ni mi. No, moramo. Vajar. I krenuli smo malo čez onako lagodnu priču, ugodnu. I onda sam ja pitao, nameće se to pitanje. Prvo da kažem odmah da nam je prvi put, kažem nam, jer ovde su naši gledalci. Širom sveta. I onda se mi nekako trudimo da zajedno budemo domaćini. Ovo je ovde dosta skromna postavka, imamo stolicu, kafu. Okruženi smo ovako nekim znamenjem koje nije... Dovoljno. Jel tako? Nije provincijski ni malo. I krenuo smo tu tako... Nije daleko od toga. Ali se... Tačno. Kako je to lepo rekao? Provincija ne zavisi od izgleda. Nego... Ljudi. Dovoljno nas dvojice da smo tu sad. Dovoljno je za tu priču, tako je. Biti vajer, vi ste, Rajko, dosta kasno otkrili to u sebi, neka 24. ili tako godine u pitanju. Tako je, da. Jeste, ali zašto i kako, i ajde da nekako mlade koji vole da, a možda i ne znaju da kriju takav neki talent u sebi, da malo pojasnimo i koliko je na kraju krajeva kad dođemo dotle biti vajer, koliko je danas teško ili lako ili kakav je to posao? Meni niko nije primetio taj talent. Ja jednostavno ga nisam imao, niti sam ga pokazivao. Studirao sam arheologiju ranije. Nijedno, dve paralelne linije nisam povukao nikad u životu. Jednostavno se, nekad se desi, ja mislim da je to pitanje kad čovjek dođe do Boga, nekome se desi bolest, nekome i svašta se desi, isceljenje posle bolesti i tako, i onda ja sam jednostavno počeo da crtam i neki moji prijatelji i kolege tada sa fakulteta su to primetili. I onda sam nekako ostavio sve to što sam radio do tad. Uzeo sam jednu majicu kratkih rukava, kožuh, jedne pantalone i jedne cipele bez pertli. I otišao iz Beograda, jer više ne bih mogao u Beogradu još jedan fakultet. Ja to savjetujem studentima da promene osnovne studije na jednom fakultetu, master na drugom, promenite ljude, promenite atmosferu, uticaje, prijatelje, dodajte ih. I onda sam otišao na Cetinje. I tamo sam upisao iz drugog puta. I onda je to tako krenulo, teško je krenulo. Bilo je svakakvih, bez, ono ja, kad su me gledali Cetinjani, to je moj, da kažem, omiljeni grad, kada su me gledali, zima na Cetinju je, na primjer, kad se razgrne sneg ulicom i neko ko ide trotoarom i ko ide ulicom, ne vide se uopšte. I ja sam minus 15-20 majice kratkih rukava i cipele bez pertli. Bos. I tako je to. Znači, to hoću da kažem mladim ljudima, to morate biti potpuno posvećeni tome i da više ništa ne postoji iza i da krenete u ono što vam je, eto, meni da kažem, Bogom dano malo kasnije, ali izgleda na vreme. Posle sam dobio i nekakvu stipendiju tamo u Crnoj Gori, zato sam i tamo nekako dobio sam najveću stipendiju za kamen koja je do sad ikom je dodeljena. Tako? U materijalu, uslovima, moj prijatelj Mile, sada već dugogodišnji prijatelj Mile Lazarević, njegova firma, i ja sam imao negde tad u to vreme kad smo sve sračunali, i alat, i materijal, i prostor, i sve, to je bilo oko 100.000 maraka u ono vreme. Ja sam to imao 2,5 godine i tu sam radio najrazličitijim vrstama kamena i eto, to se završilo. Kaka je to osjećaj, moram to da pitam, da li postoje neka trema, neki strah? Kad se nađete pred tom gromadom, gledat ćemo malo kako to izgleda. A sada iz toga treba da izađe nešto toliko lepo, plastično, puno duše. Taj kamen ima dušu na kraju. Ima jedno osjećanje kod umetnika. To je na početku jedan blok.
to je, kad se izgubi taj strah, ja sam ga sad izgubio potpuno. Znači sad kao kad glumce pitate za tremu, znači imate bok i krenete sa malom skicom u veliki komad, u rad. I taj rad koji vi tad radite, to osjećanje, to isto glumci imaju kad izađu na scenu, oni više nisu tu. Znači, oni su na sceni, nisu u svom životu, u svojim porodicama, u svojoj zemlji, oni su negde na nekom. Znači, to osjećanje umetnika u stvaranju ne može se nikakvim novcem naplatiti. Znači, to, tu novac, zato mnogi su, samo da bi nešto uradili, čak to radi za vrlo mali novac, samo da to ne zadržavaju u sebi, to, kažem, osjećanje ne može ničim da se naplati. Tako da je to ono što je nama umetnicima dato, da možemo da se nekako na taj način posvetimo svom radu, a posle to damo malo i drugima. Doneli ste poklone. Ja moram da se zahvalim. Ja sam prvi put kod vas, znači red je. Ali ćete, dragi prijatelji, da god aste, možda moći da postanete vlasnici jedne monografije, tako? Monografije, i jednog reljefa, monografija Vajerski betoni. U kamenu. To je moja monografija koja je izašla prošle godine i uz monografiju u prodaje ide reljef u Vajerskim betonima. Evo vidite, ovo je zapakovano, ja to ne bih vadio, a to unutra je od kamena. I ovaj... Što je materijal koji je skoro identično se radi kao kamen. I ja sam tu pokušao da ga nekako primenim i opišem tih 10 godina istraživanja u tom materijalu. I vidite, moram sad nešto da kažem. Davno sam u manastiru Ostrog sebi priuštio nešto što dan danas nosim i ne skidam. To je jedan krst. Evo ga tu. Sveti Vasilije Ostroški, čudotvorac. Evo ga tu. I onda kad pogledate sada... Da li postoje slučajnost? Pa izgleda da ne. Šta vi kažete? Od njega ide, ja sam, krenuo malo od Crnoj Gori, ja sam tamo došao do Boga, tako, ali kao arheolog iskopavao sam, vršili smo rekognosciranje u Bjelopavlićima. Sada bio je upisni rok u toku. I sad ja razmišljam da li se upišem na Cetinje, da li da konkurišem, tako, moji prijatelji me arheolozi podrže u tome. Ja odem kod Svetog Vasilija, sa svojim prijateljem Slavišom Perićem, doktorom. On je bio do skora u direktoru Arheološkog instituta u Beogradu. I tamo, to je nekako susretu sa Svetim Vasilijem, ja zamolim da ako me on upiše na fakultet, ako mi pomogne da se upišem. Takva komunikacija? Da, to je iz drugog puta, da. Dok je monak čitao molitvu, ja... U sebi to zamolim, u sebi zamolim, kažem, Sveti Vasilije, ako mi pomogne, sve na ti, kao da smo najbolji prijatelji. Ako mi pomogneš da se upiš, pošto ja tad nisam nešto ni znao za Boga, nisam znao ni kako to treba i šta, i ja ga lepo zamolim, ako mi pomogneš da se upišem na akademiju, ja ću svoj dar da dam svojoj crkvi i otadžbini. I to se posle tako desi, ja sam iz drugog puta rekao sam, ako ne upišem sad... Međutim, ponudi mi se i posao posle 2 dana u Podgorici kao arheolog. I tako je sve to nekako da me odvrati od toga i ja upišem. I sada, prošle godine, 20. augusta, odem ja, držao sam jedno predavanje pod Ostrogom, na Gornjem manastiru. Gornji, samo da nispadne Dović. To je bio raport Svetom Vasiliju. Šta sam ja uradio za 22 godine? Od Ćivota Svetog Save, od Vajerskih betona, i tako dalje. Znači sve, bio je raport, mnogo ljudi bilo, to je trajalo 2-3 sata, prikazali smo i film, i razgovarali, i tražio sam mu pomoć da mi pomogne oko organizovanja specijalističkih studija, ono što je još ostalo, što nisam uradio. I to je sad u nekakvom... Je se javila neka misao? To je sad... Sa te druge strane, sa strane Vasilija, Svetog Vasilija. To nije, ali ja znam da smo mi... Morate nekom tražiti pomoć. On je otprilike u nekom tom njegovom... Kakav je podvig imao. On najbliže je Bogu. To se veliki čudotvorac. I tako da vi morate preko nekoga da dođete do nekoga. Tako da smo mi u tom odnosu i već imamo rezultate te moje molbe i tog moga raporta. Pa vi prezime nemate slučajno, Blažić. Pa ne znam. Pa izgleda.
Eto, tako je otprilike bilo, tako Sveti Vasilije i taj Crne Gore, Cetinje je ostalo meni u velikom sećanju. Vi takođe čuli sve te priče o čudesima koje se tamo događaju? Ima u nekoj knjizi, ja mislim da je to objavljena knjiga i moja koleginica Tamara Ognjević, ona je čak to moje dešavanje uvrstila u taj njen serijal. Bez obzira što to nema veze sa isceljenjem fizičkim, već duhovnim. Tačno, ali i postojete sve priče. Kažu, prva stvar jeste to da znate svi koji želite da odete tamo, kada odlučite tako nešto, onda morate, mislim morate. Onda valja otići. Ništa ne smije, ne bi trebalo ništa vas preći u toj odluci. Tako? Tako je. Mi kad smo bili, znači prošle godine, i kad sam držao to predavanje, zaista bilo je ljudi, to je bilo nekoliko hiljada, tu prespavaju. Dođu samo da prespavaju, budu tu, da se pomole Bogu, pričeste se i onda zatraže pomoć. Ipak kad nema više, kad je čovek više nemoćan, onda kreću druge stvari. I ovako jedna molba. Nemojte nositi bidone od 10 litara. Jedna mala flašica je dovoljna da skupite malo te vode svete. Verujte mi, kap ili hektolitar, dakle, nekakve tu razlike nema. U stvari ima. Ako ponesete nešto toliko veliko, znaće Sveti Vasilije kao čemu se radi. Nemojte to raditi, kažem, pravite. Gledao sam tako neke ljude. I oni tamo monasi tačno znaju kad ulazite unutra da se poklonite Svetom Vasilijom Ostroškom, onda oni gledaju ovako i tačno znaju i ko je kršten i ko nije kršten i zašto ste došli i da li ste sa iskrenim pobudama došli ili niste. Oni to nekako uzmaju da čitaju tu neku ljudsku auru. Kako to Sveti Bog zna samo? Mnogo njih dolazi kao u svojstvu bogotražitelja. Naprimjer, ako bi tamo neka čovjek da bi radio velika dela, on mora da ima velike misli. E sad, najveća misla koja je u ovu glavu može da se stavi je misla o Bogu. Ja dok nisam znao, na primjer, ništa o tome, ja sam taj prostor popunjavao, prazninu u stvari, popunjavao sam sa filozofijom, arheologijom, istorijama i ostalim stvarima i onda kad je došao do tog trenutka, onda sam, meni su otvoreno se oči i vi ste već svesni što radite i da vam nije teško ni da to radite za svoju porodicu, svoju otržbinu, svoju državu. Ja pripremih, profesore Blažiću, puno nekih priloga malih i malo većih o tome šta vi radite, ali nekako mi se čini da je u ovom trenutku najvažnije da pričamo o tom spomeniku majkama palih boraca u Republici Srpskoj, o jednom projektu i sad ćemo pokušati da podržimo da se to sve završi. Evo ovako, javite se ako možete i ako imate želju da se učestvujete u ovim pričama i konačno da možda postanete vlasnik ove monografije i ovog parčeta kamena, ako tako mogu da kažem, u kojoj je ubačena jedan element koji drugog kamenja nema duša, ovog ovde našeg prijatelja. Ajde, javite se 265-0485, ako to imate takvu želju, ili da malo popričamo svemu o ome. A ja sad predlažem da odmah pogledamo redom kako to ide. Prvo ide počela izgradnja, pa posle toga stala izgradnja, pa ćemo posle toga da vidimo malo i još neke druge stvari. Recimo, imat ćemo dva inserta iz filma Zapis jednog vajara. Vrlo zanimljivo i vrlo jedan čudan način i pristup. Ali da bi sve to videli, možemo da krenemo konačno. Ova uvodna priča za mene je beskreno važna, da ne kažem zanimljiva. Možda nije dobar termin. Ajde vi sada. Dobar dan, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, Nešo, dušo, Zorka, Ćuk iz Novog Sada, 100 godina ne mogu do vas, šta je to? Zovite PTT i Krkobabića. O, ljubavi moja, znate mi da ja opraštam, ja sam krštena slavom i milost pod ostrogom i znači ništa nije problem u životu. Pozdravljam tog divnog gospodina, evo znači gledam sad kad će nekoj crkve da kreći. Pod ostrog željem je opet da odem, ali htela sam kad je već ta divna tema, tamo su i naše troje dece kršteni i svi. I sad evo pre dve godine kako ne postoji slučajnost, nego sve je što vi kažete, Sveti Vasilije Ostroški i Bog dragi i sve. Pre dve godine kad sam bila u Ursinju na moru i priđem gospodinu, i kažem, ja se izvinjavam, da li ste vi možda 1997. pod ostrogom bili kraj moštiju Svetog Vasilija Ostroškog? Kaže, da,
Ja sam gospodin Božović. E, ja ga ovom prilikom ljubim. On je sad u Ulcinju na službi i njegov sin je na službi. Eto, znači, čuće nema ovog... slučajno. Sve je dragi Bog udesio. Znači, poznala sam ga od prvog momenta, jer kad smo se išli poklanjati moštima, on je bio tu i mislim, puno stvari još ima, ali to ne može sad sve preko. Zorka, kako je vreme u Novom Sadu? Joj, predivno nešto, sunce sija, Zorka, hvala Bogu dragom, uvek vesela, raspoložena i šta da vam kažem. Hvala što ste zvali, što ste doneli malo vedrine i optimizma u ovaj naš svet. Žao mi je da nisam do sad mogla dobiti, imala sam nešto puno i obaveza. Ništa, nemojte vi da se sikirate, samo polako. Hvala na ovom uključenju, hvala na ovoj priči. I sad ćemo da gledamo zajedno. Ljubim vas puno, sve u studiju i moju Snežu i sve sve. Odlično, hvala vam puno. Hvala vam puno. Prijatno, doviđenja. Ajmo broj jedan. Ajmo da broj jedan, da krenemo u tu priču. Put nas vodi u Republiku Srpsku. Da. U Bjeljini su počeli radovi na izgradnji spomenika svim majkama poginulih srpskih sinova svih ratova. Na ovaj način želimo poslati poruku da smo konačno došli do realizacije ove dugogodišnje ideje, poručila je Smilja Mitrović, predsjednica Udruženja porodice nestalih boraca i civila Sembere i Majevice, i pozvala sve zainteresovane donatore da im pomognu u nastavku radova kako bi spomenik bio završen do 30. septembra. Mi želimo poslati poruku da smo došli do jednog čina da odradimo posao i mi se zahvaljujemo donatorima do sadašnjim što su izašli u susret i eto apelujemo na druge donatore kojima smo se obratili da nam pomognu da završimo do 30. septembra ovaj naš spomenik i da postavimo našim majkama dok još imamo neke žive da vide svojim očima da nismo ih zaboravili, jer prilikom traženje nestalih poginulih sinova jako se malo majke spominju i daje značenje majkama koje su one sinove te podigle da budu časni ljudi i časni, što kaže, da vole svoju zemlju i brane onako kako su i branili. Spomenik će biti postavljen u sabornom hramu u bijeljinskom naselju Ledinci. Od ideje do realizacije proteklo je 3 godine. Tu smo postavili već postolje. Evo sad je gospodin profesor Rajko Blažić sa Bogoslovskog fakulteta, vajar iz Beograda, je počeo da radi skulpturu i vidjeli ste kako izgleda i ona će biti postavljena u sabornom hramu, što se mi i preosvešćenstvu Hrizostomu zahvaljujemo što je tako izašao u susret brzom. I naravno komisiji za spomenike, svi su i možemo kazati za odeljenje pitanje boraca, gospodin Slavša Savić je isto bio odmah aktivan da odradimo taj posao i da krenemo da ga pripremamo. I mi smo ga 3 godine pripremali, eto došli smo do nekog čina da počnemo raditi. Nadam se da ćemo uz pomoć ljudi dobrih to završiti. Gradska uprava u Bijeljini podržala je realizaciju ove ideje. Pa ja moram ovom prilikom reći na ideju, inicijativu gospođe Smilje i udruženja koje ona predstavlja, da smo mi prepoznali odmah u tom projektu da je to nešto što fali ovom gradu. Imamo bezbroj sjećanja spomenika, ali smo htjeli da jednim spomenikom obuhvatimo sve te majke od Kosovskog boja pa do svih ovih ratova koje su podnijele te žrtve i gubi. Svi znamo šta znači u jednoj riječ majka. Tako da je gradska uprava na taj zahtjev odmah odgovorila sa svojom pomoći. Mi smo do sada dobili nekih 6.000 maraka pomoći. Izradili smo temelj tamo uz saglasnost i blagoslov crkve. Ja se nadam da ćemo do jeseni završiti taj spomenik kako doliko je, da ćemo to otvoriti, da ćemo uspjeti to završiti. Ja ovom prilikom molim i sve ostale institucije i građane i kogod može pomoći, jer ovo stvarno je jedna akcija koja je proistekla čisto onako iz neke ljubavi, pogotovo što su pokrenule majke koje su izgubile svoje sinove. Jedan diplomski rad je bio Čivo Sveto. Evo mi da gledamo ovo reportaž, tako je počelo, a pričamo još o nekim stvarima, čućete, ništa ne tajemo, mi ćemo sve ovako javno da kažem. Pričamo malo i o studentima i studentkinjama, vidjet ćete vajarku jedno kako uči. Ali, ajde sad ovako, ovo je bio početak.
Ovo je znači ovako da u najkraćim crtama udruženje majki nestalih i palih boraca, poginulih u Majevici i Semberije, pokrenuli su pre, evo gospođa Smilja je rekla, pre 3 godine tu akciju nekog obeležavanja tog stradanja njihove dece i onda smo mi tu nekom razgovoru okrenuli priču na drugu stranu i hajde da napravimo spomen obeležje srpskoj majici. Prvo spomen obeležje kod Srba. Za sve majke koje su izgubile svoju decu u tim pravednim otadžbinskim ratovima. I gospođa Smilja se složila i onda smo mi krenuli u tu realizaciju. Direktnu realizaciju od avgusta meseca prošle godine. I on to, u stvari, spomen obeležje je, predstavlja majku koja sedi u sedećem položaju i drži dete u krilu koje ima jedan krstić i bosiljak u ručici. I sad, da li to dete spava ili ne spava, da li majka žali za njim ili možda razmišlja o njegovoj budućnosti teškoj. Znači, to je jedan težak. Naša majka nije raskošna kao Pijeta Mihelanđelova. Ona je u suknenom okretaču, mršava, iscrpljena. Znači, to je teška skulptura. Ja sam je samo nekako pokušavam da je ulepšam. Donji deo postamenta ima jedan odlomak iz besede Svetog vladike Nikolaja na Matarice o majkama 1940. godine. I to smo stavili na postament. A ona će biti osvetljena uveče kad se pali svetlo gradsko, bit će osvetljena plavim svetlima. Tako da smo napravili malo, preko dana izgleda na jedan način, a uveče na drugi. I kažem da će to biti prvo spomen obeležje srpskim majkama, koje su, sve su one za svoju decu i za devojčice i za dečake, dale svoje i trud i živote, a mi možemo da damo malo znoja. Jer su naši preci dali krv i život i sve, a mi kad treba da damo malo nekakvog truda ili viška rada za nešto što smo plaćeni da bi opstalo sve ovo u čemu živimo i društvo i zajednica i država, mi to nekako se prenemažemo se, pa nam je teško, pa ko će to da mi plati, pa moja porodica, ona je osnovna ko će da, znači ja koju dajem, to će mi sve što radite, eto studentima pričam, znači dobro čini, dobro se nadaj i sigurno će se to vratiti onako kako treba. Ako loše radiš, ako si, znači onda to od toga nema ništa. Tako da imamo i hoću da pomenem, izvinjavam se, nešto, znači sutra veče obavezno, znači 11. april u Domu kulture u Bijeljini u 8 uveče donatorsko veče. Pozvali, gospođa Smilja je pozvala Bijeljince i u okolinu da malo, da svako priloži pomalo, po nešto, znači to je, to sam malo pregovorio, znači to je projekat gde mi, gde ne uzimamo novac, nismo plaćeni. Kad Smilja skupi jednu 100 maraka ili 200, ja dođem na dan, dva, odspavam u pansionu, kupim hranu u tim marketima i tako, znači tu nema zarade. To smo odlučili kad se ona dvomila na početku, pa ne znam, profesore, kako ćemo to, Smiljo, da mi počnemo. I kad počnemo, i onda ćemo da guramo. Da izgledamo da gledamo. Skupi 100 maraka, ja dođem 2 dana. Skupi 200 maraka, ja dođem 3 dana. I tako smo, imamo za gorivo, imamo za hranu, imamo za alat. I ljudi su nam pomogli, ima jedna kamenorezačka radnja u Bijeljini, koja je nam dala prostor za rad besplatno i struju besplatno i tako. Ja sam donao svoj kompresor. Sve smo mi to organizovali i polako radimo i stigli smo do pola. E sad, imamo jedno kratko uključenje, nadam se kratko, izvolite, pa ćemo da nastavimo tu priču o ovom spomeniku, a pričat ćemo još neke stvari. Izvolite. Dobar dan. Vera, prepoznali smo, važi. Izvolite. Ja ću biti vrlo kratka, da neću uvod nikakav. Profesoru Blažiću sve najbolje, oduševljena sa njegovim radovima. A zašto se javljam? Jer ja sam neka vrsta umetničke duše, jeste da sam u penziji, ali volim raritete. Pa bih zamolila profesora, ako nije, a i budućeg doktora, ako Bog da, voljela bih da imam ovu uramljenu u kamenu figuricu, ako je moguće. Figuricu? Da. A ne knjigu, imam dosta knjiga od vas, Nešo. Zahvaljujem vam se puno, ali se zahvaljujem i profesoru
na divnim izlaganjima i vidim da prelepo radi. A ja sam iz porodice koja voli umetnine. Imam dosta slika, starih i preko 100 godina. Tako da bi ja bila presrećna. Bila sam na Ostrogu, bila sam... A nije to uslov bio nikakav, nego samo mi to pričamo kako je to valja otići, ako se čovjek odluči... Ne, ja sam bila to čisto ono, turistički izrazila sam želju mojim prijateljima da bi voljela da odem do Ostroga. I bila sam tamo, jedna, nisam krštena, ali sam otišla u ovim... crkvu i poklonila se moštima Dobro, dobro, Vera sa Dušanovca. Ovo jedna, ovo ne može se razdvaja. I ovo ide uz knjigu, uz monografiju. Tako, pardon. Znači, evo, to je Sveta Trojica od Rubljova u ovom materijalu Verskim betonima i dobit ćete i monografiju. Sa posvetom. Hvala puno. Važi, idemo dalje kroz emisiju. Hvala puno na uključenju. Ovo čeka ovde na pultu kod naših drugara. Kad smo kod godina, imao sam studentkinju pre jedno 10 godina, setih se te reči student, 61 godinu. Otišla je u penziju Olivera iz Zemuna i upisala je ikonopis i završila je i master. Sve. I to je pre 10 godina, evo, viđamo se još uvek. Sve. Znači, nikad to... Nikad nije kasno. Ne. Za umetnost ne. Međutim, došli smo do trenutka kada smo shvatili i ja ne znam sada da li da imamo vremena da sad gledamo i tu reportažu. Mi imamo, ajde. Broj dva. Da vidite sada gde je zapelo. Zapelo je u jednom trenutku i pored svih ovih humanih ljudi koji su podržali ovaj projekat, znači spomenik majkama palih boraca u Republici Srpskoj, uopšte spomenik majkama koje su izgubile svoju decu. Ljudi su imali neku viziju kada će to da bude gotovo, međutim, sad ćemo da vidimo što se desilo. Broj dva. Spomen obilježje majkama koje su izgubile sinove u nekom od prethodnih ratova urađeno je po uzoru na figuru majke koja drži dijete u naručju. Duboko znači majkama kojima će se na ovaj način odati čast i zahvaliti za najveći doprinos dat srpskoj zemlji u ratovima iza nas. Nažalost, izgradnja ovog spomenika je zaustavljena zbog nedostatka novčanih sredstava. Spomenik je jedna polovina urađena. Znači, mi trebamo još jedno do 10.000 da bi ga otvorili komplet i završili ove poslove na postolju i imamo naravno ovaj siluetu majku koji smo samo 20% urađeno na njoj. Nije još ni polovine jer nemamo novaca i ne možemo da krenemo dalje da radimo. Iz udruženja porodica nestalih boraca i civila Semberije i Majevice kažu da su nemoćni i da su nakon obraćanja na mnoge adrese nailazili na odbijanje. Mi ne zastupamo samo majke u Republici Srpskoj, mi zastupamo majke u Crnoj Gori i na Kosovu i u Srbiji i u Makedoniji. Sve srpske majke koje su gubile svoje sinove, one ne imaju nikakav obilježaj, nisu puno priznate od društva kao majke da su nešto stvorile, da se odbrani ta srpska država, da mogu nastaviti drugi da žive slobodno. Ja imam majke koje mene već zovu i zahvaljuju mi se što je naše udruženje to pokrenilo i one se vide u nekome smislu da nisu zaboravljene i da svaka majka i danas koja rodi svoje dijete da može pokrivati ovaj spomenik da je ona priznata kao majka ostvarena i da će svog sina, svoju ćerku izvesti na put. Nadaju se da će uz pomoć dobrih ljudi spomenik biti završen. Želja im je do Vidovdana i na taj način svim hrabrim majkama i njihovim sinovima biti odata počast. Eto, do Vidovdana. Ja pitak sada, niste čuli, ima li šanse do Vidovdana? Profesor kaže ima. Ima. Ima ako se... Skupi to još malo para, znači ovaj postament i skulptura od 2 kubika, znači sve je to koštalo kao jedan malo bolji spomenik na Bežani ili na Lešću ili tako. Znači to je toliko, ali mi ćemo da ga uradimo tako, kad ga neko bude pogledao sa strane, kada dođe tu da bude za uzdanicu, kao da je urađen od 100.000 evra. Evo, profesore, broj 7 pokrivalica, pazite, jako mi je bitno da se čuje ta muzika, ne bez razloga.
Dajte na pokrivnicu broj 7 dok još malo pričamo o ovom zaista spomeniku. Naravno, Ukrajinac tebe pojem, pevao sam to godinama u Krsmancu. I nekako juče dok sam gledao ove snimke koji nisu imali ton, nekako mi se nametnulo da to spojim. Tako da smo stigli do pola. Evo. Ja uvek odem kad se nešto, kad Smilja zovne i kaže, ej, skupila sam za gorivo i za malo hrane i tako. Znači, to radimo... Evo, to je taj prostor gde se to sve... Jeste, to je jedna kamenorezačka radnja, ljudi su priložili to i kamen su priložili upola cene. Znači, tako da smo mi, svi pomalo pomažu. Znači, ne možemo da kažemo, nadam se da ćemo skupiti još to malo novca. Ajde, sutra je još jedno obavezno da kažemo to, sutra je to donatarsko veče. U 8 uveč u Domu kulture. Nije bitno koliko, bitno je da svi nešto daju. Nije bitno, dajte 5 maraka, nije bitno uopšte. Znači, samo budete, učestvujete u tome, sad živite u ovom vremenu, posle nećete moći da učestvujete. Da, da, da. Ko zna koliko li će, to je spomen obeležaj za majke koje će i izgubiti svoju decu i u budućnosti. Znači, nije to samo negde na ovaj, znači, dok je sveta i veka i vremena. Znači, hoćemo... Da se ovde konačno dogodi... Konačno, to je Saborna crkva na Ledincima, znači u centru Bjeljine, tu će biti još 2 fakulteta okolo, Bogoslovska škola i tu bit će drugi centar Bjeljine. Profesore, maksimalno ćemo podržati tu priču. Hvala vam, najlepše. Koliko god je, evo, ova se nema biznisa, globalno... nema profita, nema, sve radimo, znači, prilozima i ono što možemo da uradimo. Broj tri. To je reportaž. Film govori o toku obnove kamenih grobnih mesta, ćivota Svetog Save i Svetog kralja Vladislava za manastir Mileševu posle 766 godina. Obnova je rađena u porti crkve Svetog Arhangela Mihajla u selu Jabučju kod Lajkovca. Šta je karakteristično za ova dva grobna mesta? To je pod jedan nezavisna obnova grobnih mesta, znači bez pomoći državnih institucija i bez pomoći crkvenih institucija. Drugo, oni su obnovljeni posle 800. godine ili tačnije posle 766 godina od, znači ono što sam ja obnovio, to je grobno mesto, znači kameni ćivot u koji su položene mošti Svetog Save kada su prebačene iz Trnova u Mileševo. I to smo, znači to je obnovljeno, kao i ćivot Svetog kralja Vladislava koji je sinovac i ktitor Mileševe. Gradnja i obeležavanje groba podizanjem spomenika je i održavanje veze sa budućim pokolenjima i spas od zaborava. Podizanje spomenika i obeležavanje grobova smatra se izuzetnom obavezom, treba da označi mesto boravka i da sačuva trajnu uspomenu. Film je napravljen ne da se gleda jednom, nego sigurno više puta. To govorim iz dosadašnjeg iskustva. Mi smo film prikazali u Etnografskom muzeju u Beogradu na Kolarcu, Bjeljini. Sada već za nekoliko dana imamo u Beogradu Skupštini opštine Voždovac promociju. Tako da mislim da će film ostati za buduće generacije, da će ga gledati deca moje dece, a za sada, za 3 meseca, mi smo ga preveli na mađarski, engleski, španski i nemački, bošno mi je preveo na nemački. Film ne govori samo o obnovi grobnih mesta, već i o umetnosti, ljubavi prema otadžbini i iznosi najlepše osobine srpskog naroda. I sad smo ušli u tu priču, zapis jednog vojara, tako? Jeste, to je film o obnovi grobnog mesta Svetog Save posle nekoliko vekova. Otprilike ja kad sam nekako razmišljao o umetnosti koju se bavim, došao sam do tog zaključka da sve teme koje su mi nuđene, to su neke zaparložene delovi naše kulturne istorije. Naprimjer, odete u Mileševu i tu piše na tabli, ovde je njegovo telo položeno tad i tad i to je prazno mesto. Posle, ne znam kako se to nije desilo, stotinama godina da neko nešto nije uradio. Pa onda odete na groblja i vidite to crnilo od spomenika i kažete, čekaj, ajde da hoćemo da se sahranjujemo pod belim krsnim znamenjima. To se mi vidimo. Tako da i mnoge druge stvari. Sad mi dok smo radili ćivo Svetog Save i Svetog kralja Vladislava, radili smo ga u selu Jabučju kod Lajkovca,
u porti crkve Svetog Arhangela Mihajla pod otvorenim nebom i sticajem okolnosti uspeli smo to nekako da snimimo. Od početka do osvećenja. Znači, od početka rada do osvećenja. I onda smo, pošto smo bili u postu tih godinu dana po blagoslovu duhovnika i tako, i bili smo u nekom drugom svetu i životu. Onda smo razmišljali o raznim temama opštim, vezanim za ljudsku dušu i tako. I ovaj, imali smo molitveno pravilo, način pričešćivanja. Znači, sve je bilo nekako... I onda smo živjeli u nekom drugom ovde, ali ne ovde baš. I to smo beležili, ja sam to beležio u jednom mom dnevniku o životu umetnosti. I onda, kad smo snimili taj materijal, oko 50 sati materijala, ja sam čekao 15 godina, tražio sam pomoć od svih, svako kom je, kao gospođa Smilja, svako kom je pao na pamet. I onda jedno veče, kome još nisam pisao, i ja o Fakultet dramskih umetnosti i vidim profesor Andrija Dimitrijević, montažer, kao prodekan. I ja njemu napišem u 11:30 uveče pismo. Već u tom poluočaju, godinama, sve razmišljam kome još, koga još da pitan, ko da mi pomogne i tako. Materijal propada, pola je propalo. Ima ovako prugice, pošto ne možemo da ga, nije ovaj, za emitovanje. I profesor Andrija Dimitrijević mi odgovori ujutru u 7 sati da, ovaj, da dođemo da se vidimo, i mi se vidimo ujutru oko 9:00. I dogovorimo se da to, i on je imao jednog master studenta montaže, i mi smo to za par meseci uradili i u ovom obliku. Možemo da stavimo ovde tačku i zapet? Možemo. Imamo sad izgleda jedno iznenađenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, odakle zovete? Ja sam iz Ljubinja zovem. Iz? Iz Ljubinja. Iz Ljubinja, kako ste? Dobro, hvala. Htjela sam za ovo majke, ovaj broj konta da mi date da pošaljem na... Para, ili... Donator. Donator, ja sad... Ostavite, ne, ovako ćemo. Ostavite vaš kontakt našoj režiji. Ostavite kontakt našoj režiji. Hvala vam, draga gospođo. Šta vi kažete kada čujete ovakve priče? Ne, pa fino je to. Ipak treba da imam neko... I ja sam majka. Pa ću da... Što ne bi pomogla? Bravo, gospođo. Pa šta da kažem? Elite. Hvala. Ne znam što jedno veliko hvala odavde iz ovog studija, ali drago mi je da smo doprali do vas, da smo doprali ko zna do koliko ljudi. Sutra je to donatarsko veče, ali svaka para je važna da se ovo završi što pre. Hvala vam puno. Svako neko nešto da vam odrekne, možete to. I ovaj narod može, svi mi to može. Sam treba dobro volja. Tačno tako, samo treba malo dobre volje i malo više ljubavi. A vi to imate i zato vam puno hvala. Zato vam zaista hvala. Ostavite vaš kontakt, draga gospođo. Ostavite kontakt. Hvala puno. Šta reći? Hvala od srca. To radimo svima nama. Tačno tako. To je nešto što... Ja se izvinjam zbog one tačke i zapete, ali dobili smo ovaj signal da se neko javlja i da je eto ovako spreman, da nismo znali ko i odakle, ali evo sad smo čuli. Meni je ovo nekako emotivno već. Počinje da biva žestoko emotivno, a Boga mi to nije tako loše. Ajmo sada da možda pogledamo jedan insert iz tog filma. Ili ima još nastavak priče? Pa da pogledamo. Ajde da pogledamo, ajde da vidimo o čemu se pričamo. To ćemo onda da dožive. Prvi deo te priče, dakle to je samo insert iz filma, to da shvatite. Ima dva inserta praktično. Pogledat ćemo ovaj deo, dakle zapis jednog vajara, da vidimo te zapise, da pogledamo, to je broj 4. Često pomislim da ne mogu svoje ruke upraviti na dobro ako prvo svoje misli na dobro ne upravim. Noge ne nose glavu, već glava noge, a noge će mi se klizati uvek niza stranu niz koju se i moja misao kliza. Izgleda da sam mnogo godina sejao so, tako da se nisam plodu mogao ni nadati. A onda sam shvatiš i to i preslan postao. Preslan biti nije lako. Ljudi su navikli na bljutava jela. Većinom sam čutao i mislio sam da će ovaj istorijski događaj obnove govoriti sam za sebe.
ali znam i da su Bogu prijatne dobrodetelji koji se vrše u tajnosti, jer sve dragocene stvari leže zarivene duboko u osam i čutanje. Najdragocenije i najmoćnije stvari u svetu su najskrivenije od naših očiju, a mi ljudi volimo nizinu i plićinu, a Boga mi od visina i dubina hvata nas vrtoglavica. Zaista nije lako biti preslan, zaista nije lako ne biti površan. Ponekad pomislim da je teže probuditi savest u čoveku nego čoveka u kamenu. Prvo ljubav, pa onda logika, kako kaže Dostojevski. Ja lično volim svoju malu zemlju bar zato što je ona tako mala i bar zato što su njena dela mnogo veća od njenog prostora. Dakle, ovaj prvi deo ide posle drugi deo, ali zašto to priča o tom kontaktu? Ništa, brate, nije slučajno. Ja i dalje. Kad sam već bio na ivici očaja, šta da radim, propada materijal i profesor Andrija Dimitrijević sa Fakulteta dramskih umetnosti mi je, to ćemo da napravimo. I onda se i on užive u to. Ušao je u temu. E, jedino njegov student koji je bio između mene i profesora Andrija, između dva profesora koji traže uvek nešto i njemu jedinom je bilo zaista teško, međutim, nekad je bilo do plača, ali on je tu ispekao takav zanat. To ćemo značiti čitav život, da je on montirao to nešto što je i za nacionalnu nekako našu i kulturnu istoriju bitno i ostaće trag kako je to urađeno i obnovljeno. I to ćemo nekako, pošto ništa, kod mene u umetnosti ništa nije zasebno jedno, pa onda drugo, pa treće. Ne, sve je povezano. Ovaj film je za sad preveden na 5 jezika. Sada je plan da mi uspemo da ga malo doradimo, da postoji, vi to znate kao televizijski čovjek, i peglanje filma, i neke zamene snimaka i dosnimavanje, da ga malo sredimo, da bi moglo da se prikazuje po svetu. I posle to da iskoristimo da promovišemo našu zemlju po pitanju obrazovanja, to ćemo kasnije, da bi stranci dolazili u našu zemlju na školovanje. E, to je posljedna priča, ali sada vi, izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan, odakle zove? Boba je ovde iz Beograda. Pozdravljam vas i vaše gosta. Oduševljena sam sa njegovim trudom i radom i što je uspeo da što u stvari pravi i napravit će sigurno spomenik majkama. Presrećna sam. Zbog toga htjela sam samo da ga pozdravim, sve najbolje. Hvala. Želim, i ako slučajno imam monografiju, ja bih voljela da je posjedujem. Ima još jednu. Draga gospođo, i vi ćete dobiti, ali to je neodvojivo, dakle ovako ideja. Jeste, zajedno. Vidite, i ovo ste također dobili, ovo je u kamenu. Dakle, Sveti Vasilije Ostroški, zaštitnik, čudotvorac, kako god hoćete, izvolite. Ovo je vaše. Znači, ovo je za, da ne pomešamo. Hvala Boba iz Beograda. Bobo! I još nešto sam htjela, pošto sam ja penzioner, jel postoji neka mogućnost da koliko mogu priložim za spomenik? Isto. Ostavite vaš kontakt, draga Bobo, ostavite kontakt našoj režiji i onda ćemo mi to dati gospodinu Blažiću i onda ćete vi biti kontaktirani u tom smislu. Puno, puno hvala. Sve najbolje. I vidite, hvala vam na to, da ne ispadne sada da smo nešto trgovali mi ovdje, daleko od toga. Nismo ni znali da imate tu želju, ali znate šta, pozdravljamo tu želju, jer samo na ovaj način svako daje ono što može i ono što ume. Profesor Blažić daje svoj talenat, svoju muku, svoj znoj, ali mu nije teško, a mi možemo eto tako malo da priložimo. Hvala vam puno. Ja bih samo dodao, postoji kad ljudi prilažu za crkvu i za, ima ta izreka da ugrađuju deo sebe u nju. A ja bih dodao sad, kad se rade takve stvari nacionalne vrednosti, da mi u stvari, gradeći crkvu i ovakve stvari, mi branimo našu otadžbinu. Mi je branimo. Postavljamo repere i granice. Znači, nije to samo slučajno da uradim, ne, branimo je.
Tako da vašim prilogom 10 dinara, 10 dinara. Znači sve to ima jedna lepa pouka. Kaže, kod Boga i krilo od muve ima težinu. Znači nemojte da, kao nemam, imate 10 dinara. I vi ste već, znači krilo od muve kod Boga ima težinu. Tako da i ovde, znači, prilažete našoj otadžbini malo jedan delić zrnce u nešto što, verujte mi da jednog dana kada skrstimo ruke i nekome kome smo dali i čašu hladne vode, ima da se uračuna. Znači, ništa nije bezvredno, znači, slobodno, javite se, evo, vamo još jedno da zahvaljujem. Ja nemojte vi meni jedna emisija, ništa. Jedna emisija mi treba za zahvaljivanje. Slušajte, meni je bilo čast i meni je bilo neka vrsta obaveze i dužnosti ljudske da se čujemo, da se dogovorimo i da dođete konačno ovde, profesore Blažiću, da kažemo ovu priču. Ovo je višeslojna priča. Malo učimo decu i šta znači biti vajar. Malo učimo decu i šta znači biti vajar u našem ovom okruženju. Malo učimo decu i humanosti i plemenitosti i tako dalje, tako dalje. Sve je ovo protkano. Konačno pravim nekim vrednostima. Trudimo se maksimalno da to učinimo svako sa svoje strane i svako koliko ume i koliko može. Hvala vama na podršci. Znam, ovo je naš jedan jedini broj telefona. Verovatno ne može da izdrži sada sve ovo što bi sad ljudi mogli. I gledamo se globalno. Znači, nije isključeno da se neko javi iz daleka Australije, iz Kanade, ko zna odakle. Hvala vam na tome. Ajmo sada da vidimo taj drugi deo tog filma, insert iz zapisa jednog vajara, zato što imamo još jednu strašno važnu priču. Kratka, ali važna, ali to ćemo na kraju našeg današnjeg druženja. Broj 5. Likovno rešenje ornamentike dao mi je uz mnogo šta drugo sveti vladika Nikolaj Velimirović Srpski. Napisao je da su dve najblagoslovenije stvari na zemlji pšenica i loza, jer ih je Gospod Isus Hristos pretvorio u svoje telo i krv. Na ćivotu Svetog Save su isklesani sa svih strana krstovi iz kojih sa dna izlazi loza ili loza i pšenica zajedno. Srpski dvor krajem 12. veka često su pohodili monasi sa Svete Gore Atonske. Jednom je poseta bila brojnija nego inače i među srpskim monasima bio je jedan stariji ruski monah koji je Božjom voljom poslat na srpski dvor. Posle ove posete mladi 17-godišnji Rastko, kasnije Sveti Sava, ostavi carske dvore i pobeže od roditelja pod izgovorom da ide u lov. Vrt Presvete Bogorodice na Svetu Goru Atonsku i dan danas monašku državu u centru Evrope. Docnije je do izgradnje manastira Hilandara boravio i podvizavao se u manastiru Vatopedu, gde se na njegovim kapijama susreo sa svojim ocem, sada ne više kraljem Stefanom Nemanjom, već monahom Simeonom. Prvi susret oca i sina posle 10 godina od Savinog monašenja izgledao je kao susret snežne zime i rascvetanog proleća. Sveti Simeon je imao 84 godine, a Sveti Sava 27 godina. Iz ljubavi prema ruskom pravoslavnom rodu dobio sam smelost da postavim zauvek takozvani ruski krst na poklopac ćivota Svetog Save. Ali imao sam još 6 vekova stariji i veći razlog iz polovine 6. Ali ćemo da gledamo ceo, profesor Blažić mi je rekao da ćemo dobiti pravo da emitujemo ceo film od 50 minuta integralno, tako da znate, niste sad ukraćeni. Ja samo hoću da stignemo, evo, još samo 5 minuta za ovo druženje, nekako ovako nam prolete vreme. Ajde vi, izvolite, sad brzo da čujemo vas, izvolite. Dobar dan, Ivana, ovde pozdravljam gospodina Nešu i profesora Blažića. Oplemenjujete nam dušu u vašim emisijama i gospodin Blažić nam se sad ispunio nekom toplinom. Žela bih da dam neki skroman prilog, pošto sam penzioner, pa samo bih žela znam na koji način.
Evo ovako, isti način kao za ove prethodne dve gospođe. Ostavite vaš kontakt. Mnogo vam hvala na ovome što sad u ovom trenutku radite. Puno hvala činite. Hvala i vama za sve što radite za nas, gospodine Nešu. Pa eto, ja mislim da je to obaveza svakog normalnog ljudskog bića, da da sve što može da bude svima bolje, ne samo sebi. Dakle, ostavite vaš kontakt. Hvala vam, profesore Blažiću. Hvala vam. Ništa, šta da kažem. Nemam reči. Podržavamo tu akciju. Aj sad, molim vas, još jednom ćemo samo da ponovimo. Sutra je donatorsko veče. Sutra u 8 uveče u Bijeljini, u kulturnom centru, Domu kulture njihovom, u 8 uveče, pa dođite. To je veliki poziv. A sada broj 6, imamo neki 15 sekundi da vidimo ovo. Zašto? Zato što nam daje šlagom za sledeću priču, kratku, ali važnu. Broj 6. Izbor fakulteta je jedna od najvažnijih odluka u životu. Ako želite da živite od svog rada i na posao odlazite sa radošću, ako želite da ostavite trag svog postojanja, ako smatrate da umetnost može promeniti svet, dođite da zajedno stvaramo budućnost. U pripremi je multidisciplinarni vajarski odsek Akademije umetnosti na Univerzitetu Slobomir P. u Bijeljini. O čemu se radi? Ovako, znači, pošto svi moji projekti traju po 5, 10, 15, 20 godina, znači nije od danas do sutra, ovo je nešto što već od 2002. godine pokušavam da napravim, da se izrazimo nekako u ovim materijalima. Međuvremeno sam pronašao i ove vajarske betone i istraživao u njima i napravit ćemo vajarski odsek, multidisciplinarni vajarski odsek u Bijeljini. Znači, on će imati trećinu IT obrazovanja, znači i informacijone tehnologije, imaće klasično obrazovanje, keramika, metal i kamen i imaće još nekih zanimljivih izbornih predmeta, zanata, graviranja, pozlati. Tako. Međutim, ono što je važno, važno je da ćemo, ono što je bio plan od pre 15 godina, znači specijalističke studije za kamen, sve vrste kamena i za vajarske betone, za jedan novi ovaj dekorativni materijal. I naš plan je ono što je da obrnemo stvari. Naše deca idu u inostranstvu da studiraju, a mi ćemo, ako Bog da, sledeće godine, već da ove godine upisujemo, ali dok malo to legne godinu dana, da dovodimo, znači sa ovim materijalom, zahvaljujući ovom materijalu, vajerskim betonima i kamenu, da dovodimo strance da se usavršavaju u srpskim zemljama. I da mi ne dajemo pare preko, nego da... Nego da napravimo, da vidimo da taj naš sistem ne funkcioniše baš kako treba, ali da ga i, naravno, to nije moglo da se prepozna ovde kod nas, istice okolnosti Božih i tako i ta i srpska majka, to je meni nagrada, nekako retroaktivno je to došlo da to pokušam da uradim tamo i da ćemo to uraditi ako Bog da i napraviti te specijalističke studije za strance već ove godine za prostor bivše Jugoslavije, od Slovenije do Makedonije, a sledeće godine za strane studente. Tako da ove godine privilegije je upisati ove godine. Koliko primate kandidata? To su većinom ljudi koji se već svršili visoke škole, više akademije umetnosti i sada hoće da specijaliziraju ili znači od kamena, tu je krečnjak, mermer, granit, oniks, peščar i restauracije i konzervacije kamena. Isto to važi za vajarske betone, a novi materijal. Sve se to može vidjeti na sajtu slavarnik.com, tako da oni mogu nekako da pokušaju da se zainteresuju, da napravimo nešto novo i to nam je plan, da dovedemo strance u srpske zemlje da studiraju. Bogu hvala, imate porodicu? To... Imam ženu i tri sina. Za sad... To piše i to je važna stavka kod vas. Kada čovjek čita o vama, to je nešto bez toga. Evo šta kaže ovako porodica. Blažić, Rajko i Mirjana, Sava, Laza i oca. Jeste. Je tako? Moja dečica i žena. Tako da čovjek, opet kad kažem, a kad radi neke stvari, ne može imati šupljinu negde. Znači, mora biti popunjen u svim nekakvim, znači, kao čovjek porodičan i kao onaj koji voli. Ne može voliti otačbinu ili ako ne volite porodicu. Sad ću nešto reći, gospodine Rajko Blažiću. Ja moju Mirjanu zovem Beka. A kako vi vaš? Maca. Maca. A isto dve Mirjane. Stiže nam jedan divan momak u nastavku naše priče, zove se Nemanja Dimitrijević, paraolimpijski šampion, bronzana medalja u Riju. Spremite se za još jedno divno druženje.